Ne snimam više sa stuberima. Ovo je jedan od retkih ozbiljnih klipova koji će biti na mom kanalu. Mislim da je bilo u redu da obučem majicu. Evo ovako, otvorio sam svoj kanal i počinjem da snimam sam. Verovatno je mnogo vas sada zbunjeno, svi ste ljuti, svi ste u kaosu, ne znate šta se dešava. Tako da sam ja osjećao potrebu da ja vama objasnim i mislim da bi tako bilo najviše fair i prema vama. I ja bi se bolje osjećao da ja vama objasnim u stvari zašto sam odlučio da otvorim svoj kanal. Znači ja više nisam u mogućnosti da snimam za stubere zbog svojih drugih obaveza. Znači, moj život je sad krenuo nekim drugim tokom, gde sam ja upisao faks u Beogradu, živim ponovo sa porodicom, imam neke druge obaveze zbog kojih ne mogu da uskladim snimanje sa stuberima i nisam želeo da usporim ekipu niti na bilo koji način da zadržavam sve to, tako da sam odlučio da krenem svoj kanal. Još jedna stvar je, sve više i više vremena provodim u gradu, a sve manje na selu. Iako je Novi Žednik najbolje selo na svetu, to nemojte zaboraviti, ja manje i manje vremena provodim tamo, tako da vremenski nisam mogao sve to da uklopim. I negde sam morao da povučem tu granicu. Zahvalan sam na svemu što smo mi kao ekipa zajedno radili. Znači u proteklih 4 godine koliko se bavim sa YouTube-om, ja sam imao neverovatna iskustva, znači neverovatne stvari, svašta mi se desilo. Znači u zadnje 4 godine sam proživeo kao sve one godine pre toga, bukvalno. Tako da sam jako zahvalan svemu tome i celoj ekipi i nastavit ću da se bavim YouTube-om i snimat ću za svoj kanal, tako da očekujem još mnoge lude avanture i svašta. Naravno, ja ću sva ta iskustva pamtiti do kraja života, znači to će mi ostati u sećanju stalno. Neke od tih stvari mi je 24 sata kao beskućnici, znači to će mi ostati do kraja života u sećanju. Tu sam dotakao dno života. Još jedna stvar, kad mi je Sandra Afrika došla na maturu, znači to je bilo stvarno neverovatno iskustvo, ne znam, gostovanje kod Ivana Ivanovića, masa drugih klipova koji će mi ostati onako u sećanju, u zalogu. E sad da se ne brinete, znači odmah ću da vam kažem, mi se nismo posveđali, mi smo i dalje drugari, i dalje se čujemo i družimo, samo nećemo snimati zajedno klipove jer ne možemo da se uskladimo. Znači bitno je da vam napomenem da ovaj klip nije nikakav početak drame, niti ja želim s njim ništa da kažem na bilo koji loš način. Samo želim da objasnim vama zbog čega sam ja odlučio da se povučem iz cijele te priče, zato što jednostavno ne mogu da stignem i ne mogu da se uskladim sa snimanjem. Bilo mi je prelepo družiti se i raditi i sa Sićom i sa Sakijem i sa ostalom ekipom proteklih 4 godine koliko radim na tome. Stvarno mi je bilo prelepo i stvarno sam na svemu tome zahvalan. Zahvalan sam naravno i svima vama koji ste me pratili do sada i koji ste me podržavali u onome što ja radim i gledali klipove i nadam se svako da ćete nastaviti da me pratite i da me podržavate u ovom novom poduhvatu gde ću da radim, sam radim svoj kanal, tako da ostavite dole taj subscribe. Znači ljudi, vi ne razumete koliko sam ja vama zahvalan i koliko je meni drago što vi mene pratite i koliko ja vas volim i koliko ja imam ljubavi prema vama, tako da uzvratite bar malo, kliknite taj subscribe, a ja vam garantujem da ću se potruditi da snimam brutalne klipove koji će vam 100% izmamiti osmeh na lice i koji će vas zabaviti, znači ja vam to garantujem. Na mom kanalu ću se truditi da izbacujem što češće klipove, znači to će biti klipovi, vrat će izgledati svaki dan, nekad kad ne budem mogao možda će čak biti propusta, ali neću da pričam o tome, hoću da zacrtam sebi svaki dan da bude daily upload. Za vas sve koji znate, to će biti naravno klipovi u mom stilu. A za vas koji ne znate, to su vlogovi, lude avanture, razni prankovi, planiram i neke pesme, ali o tom potom. I mnogo vas je tražilo gameplay-eve. Znači, rekli ste mi da želite da snimam gameplay-eve, igricu konkretno Fortnite, što većina vas voli, ali naravno i neke druge igrice što se meni i što se vama sviđa. I svašta još nešto planiram, tako da stay tuned. Sutra već izlazi novi klip, neki klip koji sam snimao, to niko do sada nije. Znači, garantujem vam da će vam se svidjeti, tako da ostavite subscribe kako ne bi propustili taj klip, a i naravno brdo klipova koji tek dolaze. I još jedna stvar, bitno da napomenem, da me zapratite na Instagramu @dusanvukovic1, gde ću da stavljam update, gde ću da vas obaveštavam u novim klipovima i možete saznati svašta šta radim, šta će novo biti. Malo me sramote, na YouTube-u imam 300 subscribera, a na Instagramu 130.000 followera. Moramo da smanjimo tu razliku, ljudi, znači ovo je stvarno me sramota. I u suštini to je bilo to što sam teo da vam kažem, brutalni klipove se očekuju i to je to. Drop the mic.